Ponovo smo u studiju sa nama večeras gospoda iz radio kluba, amaterskog radio kluba Aleksinac. Klub radio amatera Aleksinac. Dobro veče, najstariji član, gospodin Branko Petrović, ako sam ja dobro razumeo. Da. Osnovno. Sa ne manje energije nego ovi mlađi, verujem, u radu. I najmlađi član, Marko Milenković. Marko Milenković. Dobrodošli, gospodo. Bolje vas našao. Klub je osnovan 20. novembra 1964. godine. Pa imao jednu malu sad pauzu, pa ste opet nastavili s aktivnostima. On je aktivno radio do 2004. godine, kada smo proslavili 40 godina uspešnog rada i postojanja. Dobro. Na toj proslavi bilo je organizovano čak i međunarodno takmičenje, takozvano ARG. To je u stvari pronalaženje skrivenih radiostanica. Imali smo i iz drugih zemalja, znači međunarodno takmičenje. E, nakon te proslave, klub je iz mnogih razloga, da kažem, mada financija, ono što kod radioamatera nije nikada bio problem, jer svi članovi radio kluba rade na amaterskoj osnovi. Čak i oni koji drže kurseve i tako dalje. Moram da kažem da u ovom dugogodišnjem radu mi smo imali na svaku jubilarnu proslavu, imali smo goste iz Saveza radioamatera Srbije, imali smo i iz društveno-političkih organizacija ovde i moramo da se zahvalimo i ovog puta Skupštini opštine Aleksinac, koja je uvek bila uz nas. Uvek su nam onoliko u granicama mogućnosti pomagali materijalno. A moram da kažem da je početak, kao i kod svih, bio veoma težak. Da smo se selili 5-6 puta i ovom prilikom, mada pokojni direktor Radničkog univerziteta Slavko Matejić nam je prvi pritekao u pomoć i obezbedio nam prostoriju za početak rada. Te prostorije se nalaze i danas tamo? Ne, izvinjavam se samo da kažem. To je bilo u okviru ondašnjeg Radničkog univerziteta. Aha, to je bilo u sklopu Doma kulture, verovatno. Međutim, mi smo uspeli, da tako kažem, da u projekat izgradnje sadašnjeg Doma kulture ubacimo u projekat i prostorije za foto, kino, klub, radio klub, za narodnu tehniku, kako bih rekao. I onda je došlo do zamene prostorija. U to vreme je bio predsednik Rodoljub Dimić i zahvaljujući razumevanju njegovom i ostalim ljudima u izvršnom savetu, a na predlog naš iz radio kluba, mi smo zamolili da zamenimo prostorije, pošto mi radimo i noću razna međunarodna takmičenja i tako dalje, a mesna zajednica je bila gde je sadašnji naš radio klub. I onda smo izvršili tu zamenu i od tada je klub krenuo. Tako. Šta trenutno radi klub? Šta je najaktivnije u radu? Trenutno u radu radio kluba, naravno, takmičenje. Najinteresantniji deo bavljanja ovim. Međunarodnog karaktera ili? Takmičenja i lokalnog, i saveznog, i međunarodnog karaktera. U čemu se sastoji takmičenje? I u koja je ekipa, koji je broj članova koji ide na takmičenje? Broj članova kod nas je trenutno standardan. Znači, nas desetak najaktivnijih članova. Trudimo se da održimo svaki kontest, da svaki kontest ispratimo maksimalno, da damo svoj maksimum i sa opremom, i sa znanjem, i sa umećem. Evo, poslednje takmičenje koje je bilo, to je bio UKT Kup u organizaciji Saveza radioamatera Srbije. Je to upravo snimci sa tog takmičenja, dobro? Da, to su snimci sa tog takmičenja. Naši članovi u radu, lokacija takmičenja je bila Rujevica. Sa te lokacije obično radim, jer nam je najbliža i ovako je pogodna za taj rad. Jel se meni čini li ranije radio klub bio masovniji, barem što se tiče broja članova? Naš broj članova se kretao od 250 do 300 članova. Međutim, mi smo prihvatili te
članove nakon što smo obezbedili ove prostorije o kojima sam već rekao i održali preko 50 kurseva u raznim disciplinama i osposobili tako da naše članove, tako da i sada trenutno imamo preko 100 licenciranih radioamatera sa ličnim stanicama na teritoriji opštine Aleksinac. Dakle, praktično imate stotinu i nešto članova. Da, da, da. Naravno, stvar, nakon ovog nastavka rada mi očekujemo veliki priliv i ujedno i pozivamo, mi smo klub prijatelja na dobrovoljnoj osnovi, znači bez ikakvih davanja i pozivamo decu i omladinu. Sve zainteresovano. Da dođu u radio klub, jer smo u ovih 48 godina imali posetu iz mnogih škola. Oko 2.500 dece je prošlo upoznavajući se sa... Moram da kažem, zahvaljujući verovatno našem radio klubu i uopšte klubovima, mislim, ovakvog tipa, mi imamo danas iz naših klubova, da kažem, ukupno, imamo dosta radio i TV mehaničara, inženjera elektronike i tako dalje. Koji su prva saznanja ovde dobijali? Da, prva osnova se dobija u radio klubu. Dalje, mi stvaramo jedan prijateljski, takozvani radioamaterski duh. I još nešto, radio klub se angažovao, molim vas, nije ništa preterano, bez obzira što ja ne bih želeo da sebe ističem, ja sam kao osnivač ovog kluba, sa ostalim ljudima, bilo je 9 predsednika, ja sam bio prvih 16 godina, a onda sam nakon prostorija ustupio drugima, našim članovima, i 9 predsednika je bilo, ali da kažem ono što je bitno, ne samo to što smo mi radili sa decom i omladinom, nego smo čak intervenisali, odnosno pokrenuli inicijativu za osnivanje lokalnog programa ALTA, za osnivanje lokalnog programa u Sokobanji, za osnivanje radio kluba u Sokobanji, koji danas funkcioniše, za osnivanje radio kluba u Svrljigu. Hajde da vidimo sad kako bi to izgledalo u praksi kad bi neko želeo da se bavi radioamaterizmom. Dakle, ovo je jedna ta radiostanica koja je nekada, koja je sada ovaj, mogu da se kaže, ovako stilizovano u odnosu na ono kako je to izgledalo dosta nekada. Dosta moderno, nekad su bile velike, glomazne. Tako je. Koliko ulaganje je potrebno da bi neko mogao